Dalje. Tako je. Ajde. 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 Hop. Dobro, ajde, odmah. Ne popušta koncentracija. Trp, bravo, ajde. Spustio si ga. Bravo. Ajde. Ajde, hop. Tako je. Završi. Bravo. Ajde. Hop. Gore. Ajde. Stavi ga. Bravo. Ajde. Ajde. Hop. Tako je. Tako, beži iza blokova, ajde. Hop. Bravo. Bravo, ajde sad ono, leđima. Krenuo sam samo pa se okrenuo vamo, ajde. Hop, tako je. Ajde, ajde, nemoj. Hop. A ja to nisam radio. Ja, ne, ajde. Tako je, ajde. Ja to znam. I sad malo na ustanu, kreneš vamo pa se okreneš vamo, ajde. Ajde. Hop, bravo. Već 2 minuta i 53. Ima 2 minuta i 53. Bravo, još jedno, ajde. Hop. Bravo, gotovo.